Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. O položaju mladih novinara u Srbiji razgovarat ću sa Dinom Đorđević, koja je novinarka Centra za istraživačko novinarstvo, ali također i proglašena najboljom novinarkom u 2018. godini, a proglasio je Novosadska, odnosno dobila je priznanje od Novosadske novinarske škole. Dina, dobro jutro i dobrodošli u naš studio. Dobro jutro. Najbolja mlada novinarka. Najbolja mlada novinarka, tako je. Dakle, to je u stvari kategorija. Nisam baš najbolja novinarka u Srbiji. Ima ih dosta i to mi je drago, ali ovo je bilo konkurencija mladi novinari, tako da Novosadska novinarska škola je, eto, mene izabrala u konkurenciji zapravo iz novinari iz cele Srbije. Ove godine prvi put proširena ta kategorija. Do sad je bilo, sad su bili novinari iz Novog Sada. Sad smo, da kažem, i mi ostali dobili priliku, tako da, onako, to je na velika čast. Verujem da jeste, Dina, pre svega i čestitke, naravno, ali moram da vas pitam koliko imate godina? Još malo, 29, 28. Koliko dugo se bavite novinarstvom? Pa novinarstvom pokušala se bavim još za vreme fakulteta, tako da je sad malo teško da izmerim koliko se baš tačno godina bavim novinarstvom. To je preko 5 godina, ali, da kažem, onako na tržištu rada sam nešto oko 4 godina, ajde tako da kažem, tako da... Da li očekujete da kada ste sada dobili nagradu za najbolju mladu novinarku, da možda uskoro nećete više biti mlada novinarka, već da će vas svrstati u neke ozbiljne, vrlo ozbiljne vode, je li tako? Pa nisam o tome razmišljala. Mogu mladi novinari tako i tekako budu ozbiljni, tako da ja ne bih... Vi ste dokaz za to, naravno. Uopšte nisam imala priliku, uopšte zapravo nisam nameru da kažem nešto što... Ne, naravno, nego hoću da kažem da sad te kategorije godine ja to malo i ne volim, zato što mislim da ljudi zaista onim što rade u stvari pokazuju gde se prosto nalaze, ali svakako će biti mlada novinarka još 2 godine. U toj kategoriji će se definitivno kretiti još 2 godine, a nadam se da će biti i ozbiljno, s obzirom da Centar za istraživačko novinarstvo Srbije, sve ono što on radi je zaista ozbiljno, tako da u tom smislu svi smo tu mladi, dobro, ima naravno kolega koji su iznad 30 godina, ali to je zaista jedan mladi tim, tako da u tom smislu radimo jako ozbiljne stvari i kad nas onda vide ljudi, prosto ne mogu da veruju da smo zaista toliko mladi, a da radimo toliko ozbiljne priče. Tako da... Ozbiljno radite i ozbiljno pišete. O čemu je to što ste vi konkretno pisali u prethodnoj godini? Pa ova nagrada je u stvari i meni data za ono sve što sam radila u protekli godini. Naravno, sam to radila sa svojim kolegama. Nijedan tekst za koji sam konkretno nagrađena nisam uradila sama. I to i jeste jedan sistem kroz koji Centar za istraživačko novinarstvo i radi. Dakle, to su sistemi mentorstva i nekako uvođenja novinara u istraživačko novinarstvo, jer je zaista teško da vi tek tako dođete u Centar za istraživačko novinarstvo i postanete novinar. Dakle, morate postepeno da se uvodite. I ono što sam u stvari ja radila i zašto sam nagrađena, to su priče o malim hidroelektranama, koje je CINS tokom protekle godine, dakle, cele radio. I to je priča o isplatama državnih institucija prema agenciji Tanjug, koja je trebala da bude ugašena od kraja negde 2015. kako nije privatizovan Tanjug, on je prosto trebalo da bude ugašen. Međutim, mi imamo situaciju do danas da agencija Tanjug posluje, i to ne samo da posluje na tržištu, kako se često govori, već državne institucije kod različite komercijalne ugovore u stvari plaćaju agenciji Tanjug novac. Tako da, to je bila jedna priča. Mali hidroelektrane su već sama po sebi tema prošle godine. Mi smo, čini mi se, nekako lansirali, da tako kažem, kolega i ja koji smo radili na toj priči, mi smo u stvari pokazali da postoje ozbiljni problemi na rešavanje prirodne, odnosno ekosistema, da vrlo često interesi građana ostaju zaklonjeni interesima investitora, da su ti investitori povezani sa vrhom vlasti, tu imamo i kuma predsjednika Aleksandra Vučića, Nikolu Petrovića, koji je ranije bio direktor Elektromreža Srbije. Imamo, da kažem, firme koje su povezane sa njim, koje su dobile preko 10,1 milion evra od tih poslova, a ti poslovi jesu problematični, narušavaju prosto ekosistem. Tako da to su neki glavni nalazi kojima smo se mi bavili. Naravno, ima tu još dosta stvari. To sve može da se pronađe na CINS-ovom sajtu, ali onako, taj početak godine kad smo mi to i objavili, onako bi je, mogu da kažem, slobodno pravi bum. I onda su i različite kolege iz drugih medija pokušali na svoj način da se bave ovom temom. A imali smo, da kažem, tu neku sreću zbog čega je ta priča prosto i postala čitana, to je jedna, nego to je najčitanija, mogu se pohvalim, priča na CINS-ovom sajtu protekle godine.
Dosta se aktivista tokom protekle godine aktiviralo u tom sektoru i nekako se čini da i ovo na Staroj planini što imamo Jošaničku banju i tako dalje, dosta je ljudi čulo za prosto tu problematiku i onda samim tim naš tekst je nekako dospe u žižu javnosti. Svakako, apropo ove teme, da se nadovežemo da će biti organizovan i protest 27. januara. Da, bit će. Mislim, mi, da, svakako Centar za istraživačko novinarstvo prati tu temu. Mi nismo aktivisti, ja ne mogu ni da pozivam na proteste, niti da kažem da ljudi ne dođu. Mi ćemo svakako pratiti medijski u tom smislu da vidimo šta će tu biti glavne poruke, šta su zahtevi, nas prosto interesuje svakako ta tema. Nastavljamo da je pratimo, ali opet kažem, mi u tom smislu nemamo nikakve veze sa protestima, niti sa tim aktivistima. To mogu da budu naši izvori informacije, naši sagovornici kao prosto u bilo kojoj priči, ali da kažem, to su stvari koje su nekako dešavale paralelno sa onim što smo mi već istraživali i desili se paralelno ti protesti širom Srbije zapravo. Šta je to što Centar za istraživačko novinarstvo, o čemu sve piše i šta je to što istražuje? Da, kriminal i korupcija, onako vrlo široko definisano. Centar za istraživačko novinarstvo u suštini se bavi svim onim temama koje jesu javni interes, gde vidimo da postoje problemi, gde postoje propusti. Možda je najlakše da nekako to formulišem u onome što je CINS radio prethodne godine. To jesu bile teme iz oblasti energetike, ne samo malih hidroelektrana, ima i drugih prosto tu i Kostolac i druge teme. Mediji, dosta se bavimo medijskim konkursima, istraživali smo kako su Informer i Srpski telegraf dobili novac od medijskih konkursa, to je preko 23 miliona dinara, a opet su to mediji koji su kršili kodeks novinara, odnosno... Šta se dešavalo tu sve? Pa eto, dakle, mediji poput Srpskog telegrafa Informera koji su mediji koji zapravo emituju lažne vesti, koji su zapravo tabloidi, dobivaju zapravo preko konkursa novac, što na neki način pokazuje da država prepoznaje njih kao medije koji bi trebalo da rade u javnom interesu, oni to prosto ne rade, pritom imate Savet za štampu kao prosto jedno telo koje, da kažem, profesija ceni i kad vam tako telo daje opomene, recimo Informer bio zaista rekorder jedne godine u tim opomenama i opet on dobije novac, onda nekako shvatite da je medijski sistem prilično poljuljan, da su te vrednosti onako baš poljuljane danas, tako da to su neki glavni nalazi koje CINS radio. Pored toga, i malih hidroelektrana, tu su i 24 privatizacije, to je projekat koji smo ove godine realizovali, a to je zapravo pitanje, obično ljudi kažu 24 privatizacije, to je stara tema i mi smo zapravo želeli da vidimo šta su stvari na sudu, tužilaštvu, policiji, šta se zapravo desilo sa tim slučajima, kako su oni rešeni. I kako su rešeni? Kako su rešeni? Pa rešeni su tako da od tih 24 slučajeva, dakle nisu sve privatizacije, nešto su poslovi poput koncesi, prodaje izvoza šećera i tako dalje. Ostalo je to u narodu kao 24 privatizacije, ali mi to volimo da zovemo 24 slučaja. Tako da rešeni su da od tih 24, za njih 10 čak je rečeno, tužilaštvo je reklo da nema elemenata uopšte krivičnog dela, polovina njih nema ni osuđujuću presudu, mali je broj osuđujućih presuda, dve, da kažem, pravosnažne, neke suđenje su još uvek u toku. Tako da, onako, nije sve to tako rešeno kao što se govori, a sajt je, taj podsajt koji smo mi zapravo napravili je zaista koristan jer tu ljudi, recimo i mlađa populacija koja je možda nije imala priliku da se upozna šta su to 24 privatizacije, dakle to su neka 24 posla, nije tako lako sad ni nabrojati. Tu postoje dakle i mini priče o tome šta je to konkretno, ko su bili ključni akteri, to je naravno prošla vlast, nije sve, obično kažu kao ja vi sad radite samo ovu vlast. Ne, to je zapravo, to su problematični poslovi koji bez obzira ko je na vlasti, oni ostaju kao takvi problematični. Tako da, eto, imamo nešto i u prošli vlasti, ali naravno te posljedice vidimo i danas, jer tužilaštvo danas rade na tim slučajevima. Tako da, to je nešto značajno. Radimo i pitanje javnih nabavki. Dakle, sve ono gde možemo da nađemo da postoje problematike i nešto što nije u javnom interesu, to će biti CINS-ova tema. Kako možete istražiti jednu takvu temu? Da li imate poteškoća? Pretpostavljam da da. Pa imamo poteškoće. Ja moram da kažem da su institucije prilično zatvorene. Postoje naravno, uvek postoje pojedinci, uvek postoje institucije koje kad pozovete onako kao novinar, lepo objasnite, vi čujete nekog ko vas zaista razume i prosto možete da uradite posao, to bi trebalo da bude normalno, ne da ja to sad izdvajam kao primjer dobre prakse. Dakle, postoje institucije, postoje pojedinci koji zaista
komuniciraju lepo sa nama, ali postoje ozbiljne poteškoće, naročito recimo CINS ne može da dobije intervju od MUP-a godinama, a gotovo ne postoji priča. Ako pričate o nekom istražnom postupku, ako pričate o nekom suđenju, prosto neizbežno je da je policija jedan činilac u tom lancu i mi godinama ne možemo da dobijemo intervju. Ponekad je teško dobiti informaciju, kasne ti zahtevi, iako je rok 15 dana, odnosno 40 dana, kasne nekad ti odgovori, dobijete posle par meseci kada možda vaša priča već izašla. Tako da postoje zaista poteškoće, mislim da nas institucije ne razumiju dovoljno, odnosno nekako kad ih pozovemo imam utisak da misle da su odmah krivci, kao šta ste našli, ko je kriv, a ponekad vi zaista zovete jer vam je potrebno da razumete neki proces kako se dešava u praksi. Dakle, vi kad krenete da radite priču, nemate uopšte targetirane krivce, dobre i loše policajce, nego onako krenete da radite priču kao bilo koji novinar, samo naravno malo ozbiljniji, malo se dublje pozabavite tim činjenicama, ali nekako u startu su zatvoreni jer misle da ste vi našli njih kao krivci, da će sad to imati ne znam kakve posljedice, a u stvari ako bi ta saradnja bila bolja i ukoliko bi se te posljedice, odnosno ti članci, ti tekstovi, ako bi se vidjeli kao savezništvo u rešavanju prosto sistematskih problema, to bi moglo da bude jedna zaista divna saradnja. Tako da ima poteškoće. Svakako da ste samim tim kada istražite nešto tako veliko i nešto što je zaista značajno za javnost, pretpostavljam da ste etiketirani kao izdajnici ili kao strani plaćenici itd. Često su to reči koje možemo čuti u javnosti. Da, jesu. Istraživački novinari definitivno na njihov položaj danas u Srbiji nije baš, nažalost, nije toliko ni vidljiv. To je prva poteškoća, a onda kad je vidljiv je uglavnom u tom negativnom kontekstu na tabloidima, da su strani plaćenici. Ja lično nemam tu vrstu problema, ja sam uglavnom imala dobre komentare, možda je to zbog tema o kojima sam radila, koje zaista nisu upitne i možda kada se, ne znam, radi o nekim kriminalnim klanovima, možda je to malo onako zbiljniji i možda je tu podnije tle u stvari za takve vrste prozivki. Međutim, to što sad ja nisam imala loše iskustvo ne znači da kolege nisu. Tako da, apsolutno je loš položaj, mi smo zaista onako skrajnuti. Čini mi se da i kolege nekako iz dnevnih redakcija, iz nedeljnih redakcija, oni imaju razumevanje za nas. Nedeljnici, naravno, razumiju ono što mi radimo, ali čini mi se da nekako postoji taj nekako jaz u razumevanju različitih vrsta novinara u odnosu na to šta je istraživačko novinarstvo i da onda nekako nemamo taj zajednički jezik. Konkretno mislite na kolege iz? Nemam konkretno, da, neću sad, ne mislim uopšte na kolege iz tabloida ili nekih... Da li mislite da su to kolege vaše? Da, to je onako jako teško pitanje. Pa recite što mi se. Svako ko je zaposlen na ugovoru na kojem piše da je zaposlen kao novinar, ja prosto, način na koji mi radimo u CINS-u, ja bi njega morala tretiran kao novinara. Jer je to dokaz da je novinar. Međutim, slažem se da je danas malo problematično to definisati šta zapravo jeste novinar. Ono što nego je CINS i što je negde i meni bilo blisko kad sam postala deo redakcije, zbog čega sam zapravo postala deo redakcije, to su baš te vrednosti na osnovu kojih se definiše novinara. To je profesionalno, objektivno izveštavanje sa pretpostavkom nevinosti uz, naravno, naročito pažnju za osetljive grupe i tako dalje. Sad da ovde ne govorim o teoriji novinarstva, ali tako da za mene to jeste novinar. Ali s druge strane, meni je jako teško da možda neko ko ne radi po tim standardima zovem kolegom, ali ja nemam ni drugi način. Mislim, to je neko ko je zaposlen kao novinar i ko takav prima platu. Njegovi tekstovi izlaze, njega javnost doživljava kao novinar, tako da to je nekako meni problem profesije unutrašnje, da mi nemamo konsenzus oko vrednosti, oko toga šta naša profesija jeste. Čini mi se da verovatno to jeste problem u svakoj profesiji, ali možda je malo lakše kad znate kada je neko lekar, vi znate šta kao lekar radi. Mi sad ovdje imamo malo problem, jer mislim, novinarstvo nema rešenje. Jedan tekst, vi i ja, možemo da ga napravimo potpuno drugačijim, ali ako mi imamo iste vrednosti, on će biti dobar. Ako vi i ja nemamo iste vrednosti, mi smo u problemu i taj tekst, jedan će biti novinarski, jedan neće. Ali svakako mnogi novinari, kada govorimo o pisanom novinarstvu, vaše kolege, konkretno iz tabloida, dakle, tekstovi su vrlo siromašni, ali su zato naslovi veliki, a opet su vam kolege. I netačni su. Mnogo veći problem netačnosti, taj takozvani clickbait, sad
tome pribegavaju možda nekad i malo ozbiljniji meri. To je sad sve nekako u cilju da se dođe do publike, jer čini mi se da su mediji prilično skrajnuti, odnosno da su informacije skrajnute, ne mediji. Tako da ja sad mogu da razumem određenu vrstu odstupanja, određenu vrstu tendencije da se možda stavi malo atraktivnija fotografija ili možda je malo naslov koji više privlači. Međutim, kada to prevazilazi ono što se zove istina i objektivnost, onda je to problematično svakako. Da li na istinu i objektivnost novinari danas nekako najlakše zaborave? Ja sam, čini mi se, u nekom svom, što kažu, bablu. Zaista kolege oko mene jako vode računa i ja mogu da se čak i ugledam na njih po tome na koji način oni zapravo rade, na koji način prilaze temama. Čak nekad i ja kad pomislim da uradim, oni mi postave pitanje i onda ja shvatim da možda i ja grešim. Tako da ja sam okružena zaista ljudima koji izuzetno paze na to da sve strane budu uključene, da tekst bude, pošto kao kažu da ne postoji apsolutno objektivnost, ali da tekst bude što je objektivniji moguć. Tako da ja zaista s te strane vidim ljude koji paze na to. Verujem i vidim naravno onome što se objavljuje da apsolutno postoji jedno neodgovorno ponašanje, pre svega urednika, naravno onda i novinara. I onako, krećemo od onih odgovornih pa kao onima koji zapravo to rade. Tako da, verovatno to jest u nekim medijima skrajnuto, ali mislim da je to ciljeno. Ne mislim da neko to baš zaboravi. Mislim da je to ciljeno zapravo, da se ciljeno to izostavi. Kada govorimo o mladim novinarima i položaju mladih novinara u Srbiji, kakav je on po vašem mišljenju? Da li ste vi, recimo, imali problem da nađete posao? Da, pa ja sad na tom baš startu, kad sam završila fakultet, ja 6 mjeseci nisam mogla da nađem posao. Dobro. Ali fakultet me, nažalost, naučio mnogo tome i ja sam zaista neko koje završio fakultet političkih nauka i koje zadovoljni student fakulteta političkih nauka. Međutim, fakultet me nije naučio onome čime se ja danas bavim. Ja sam zapravo dobila prvi posao u online mediju, koji je bio portal Pago6, dakle vazduhoplovni portal u kome ništa nisam znala. Nisam znala ništa o online mediju, nisam znala ništa o avionima. Naravno, nisam očekivala da će me fakultet naučiti avionima, ali online-u je trebalo da me nauči, pošto je realno danas velike verovatnoće da ćete dobiti neki od poslova, ako ne prvi, drugi ili treći na nekom portalu. Tako da sam zapravo ja tu učila osnove, a ono što sada danas radim kao istraživački novinar sam učila na školi Centar za istraživačko novinarstvo, na Summer School u Birna, dakle balkanske istraživačke mreže, i zapravo to su mjesta gdje vi stičete tu neku osnovu za ono što ćete se baviti. Onda naravno, ono što ja sad kažem, ja sam protekle godine radila sa kolegama, ne možete vi tek tako, i kad dobijete posao, niste vi u startu potpuno samostalni, dakle potrebna je vama neka pomoć, neko usmerenje. Tako da, nažalost, mladi novinar je danas u iskušenju da kad završi fakultet zapravo tek počne da se obrazuje ukoliko želi da se usmeri na istraživačko novinarstvo ili možda na neko data journalism ili šta već. Naravno, ukoliko želi da se ode na televiziju ili na radio, verujem da će biti spremni, jer je fakultet nekako više naklonjen tim tradicionalnim formama, što je u redu, dakle mi imamo i tržište za to, ali čini mi se da je mladi novinar danas definitivno zbunjen kad izađe sa fakulteta, jer uglavnom je na udaru mainstream medija, ne zna ni šta bi radio, zna možda kojim bi vrednostima, nije ni sigurno kako to postigne. Tako da je sigurno lutanje par godina, ali ako negde u nekom momentu shvatite šta želite, mislim da možete da postignete. Da li biste se vi, ukoliko niste, recimo, niste uspjeli da se zaposlite, da li biste se vi zaposlili u nekom tabloidu? Da li biste pristali na to? Malo je teško pričati ovako retroaktivno. Ja sam zaista srećna što sam u poziciji da se ovim prvom profesijom bavim na način na koji ja zapravo smatram da na jedini može da bude novinarstvo. Imala sam priliku da se zaposlim u mediju koji nije bio u skladu s mojim vrednostima. Ja sam to odbila. Tako da u tom smislu čini mi se da bih odbila. Opet kažem, malo je nezahvalno pričati šta bi, kad bi. Verujem da iza svakog nekog posla postoje neke pojedinačne priče, razlozi, ali meni je nekako poštenije, recimo sad u ovom trenutku kad ne bih mogla da se bavim ovom profesijom na način na koji ja verujem da to tako i treba,
ja bih verovatno potražila pre posao u nekoj drugoj struci, nekom početničkom položaju, nego da sad pišem, naravno, neistine, laži, da budem u funkciji, naravno, političke propagande. Ali svakako da vaše kolege koji su sa vama završile fakultet rade u tabloidima. I sad, kako je to kada se sretnete? Da li ste i dalje u dobrim odnosima ili ne? Ili ste konkurencija, niste? Ali imate, pretpostavljam da i pričate sa njima ili ne pričate. To zavisi od pojedinačnih kolega. Ja sam imam kolege koje rade u tabloidnim medijima i sad oni su zapravo dovoljno svesni da ja s njima mogu vrlo otvoreno da pričam i tu nema nikakvih problema. Ja njima kažem šta mislim, oni meni kažu. Mislim, to je potpuno u redu. Postoje kolege s kojima uopšte nećete o tome razgovarati. Niste prosto nikad vratno i na fakultetu bili dovoljno bliski, sad se vidite i pozdravite se, ja nemam taj problem da kolege iz, odnosno ljude, da li sad tvrstavamo u kolege ili ne, ali da kogod ko dođe na određenu konferenciju za medijsku godinu medija, nemam taj problem da ću se drugačije ponašati. Dakle, to je jedna vrsta profesionalizma koju mislim da niko ne treba da prelazi. Osim, naravno, ukoliko dođe do nekog vređanja, a koje se tiče informacije. Tako da, mislim, raznolike su ta iskustva, zato što to sve zavisi kako kolega prihvata to. Uglavnom su oni svesni. Uglavnom su to ljudi koji su vrlo svesni da njihovi mediji problematično izveštavaju. I meni se desilo da koleginica kaže, evo, ne mi ništa me pitaš, molim te šta se kod mene dešava, ili tako nešto. Prosto svi su oni svesni, ali imaju neke svoje razloge. Opet kažem, to su neke... Da li su to opravdani razlozi? Vi ste malo pre rekli da biste se možda bavili drugom profesijom, da vam nije omogućeno da radite na način na koji vi želite. Da, to definitivno bih, ali to su sad individualne stvari u koje ja ne mogu da ulazim. Ja nikad ne znam šta su krajnji razlozi. Neko vam kaže šta su krajnji razlozi, vi nikad ne znate do kraja šta su to, koji su to razlozi. Tako da, mislim, teško je ovako pričati uopšteno, ali svakako mislim da u nekom momentu, čak i ako pristanete da radite, vjerojatno treba se zapitate gde vas to vodi, šta je krajnji cilj i da li možete više od toga prosto. Jer verujem da zaista mogu svi više od toga da pišu laži. Da li je posao novinara u Srbiji, posebno mladog novinara u Srbiji, teži nego možda neke druge profesije? Da li možda možete da poredite? Pretpostavljam da vaša okolina, da imate kolege koje se bave drugim, odnosno drugare koje se bave drugim poslovima. Apsolutno, pa da, na tom početku teško je naći posao. Teško je, zaista, svi smo po nekoliko meseci tražili posao, mislim, minimum po nekoliko meseci. Pa to je možda još i dobro za našu zemlju. Da, to je još i dobro, da, ja sam našla posao preko Infostudija, dakle, kao nije bilo potpuno regularno. Mislim da je teško, mislim da je u svakoj profesiji jako sad teško početi. Lako je kada postoje neke preporuke, kada možda neko s fakulteta vas pozove da radite, ali to su uglavnom neki sitni poslovi da vi imate taj neki CV da ne bude uopšte potpuno prazan. Mislim da je u tom smislu ono što ja mogu da vidim od svojih drugara, da je jako teško početi. Svi oni kad su dobili priliku i promenili su poslove i dokazali su se. Mislim da nikom nije problem dokazivati, sad su svi željni tog dokazivanja, ali dobiti tu neku prvu priliku, to je nažalost za nas teže. Najteže. Što kažu vaši drugari? Da li prate ono što vi pišete, što radite i da li još te prate politiku, pošto stiče se utisak da mladi danas uglavnom kažu, ma ne zanima me politika, ne mogu, ne gledam više televiziju i tako dalje. Pa baš su podeljeni, mislim, naravno, prate ono što ja radim, zato što im šaljem, naravno, linkove moraju da prate. Šalim se, prate uglavnom dnevne medije, apsolutno. Teško čitaju istraživački prič, odnosno onda im ja pošaljem i onda oni čitaju i kažu, jo, što je ovo složeno, pa kako ti ovo razumeš? Tako da prate, moje iskustvo je da su to prilično informisani ljudi, da oni prate prosto i na društvenim mrežama šta se dešava i šta se dešava u medijima, ali da definitivno kada dođu recimo izbori ili kada dođe do nekih debata oko političkih vrednosti, oni budu pomalo zbunjeni. I onda vrlo su često ta pitanja, kao ti sa političkih nauka, možeš sad meni da objasniš šta se ovdje dešava, ko je u pravu? I onda kad vi, na primjer, kao neko koji je novinar, koji je sa političkih nauka, kažete pa stanjete, nema ko je u pravu. Jedni imaju jedne vrednosti, zagovaraju to, drugi druge vrednosti. Kako je to moguće? Kako to objašnjavate?
Šta, različite vrednosti ili... Pa i različite vrednosti i kako je moguće da neko ko je završio fakultet političkih nauka možda da ne razume jedan novinarski tekst? Aha, ne, to nisu ljudi uglavnom sa političkih nauka. Dakle, moje društvo je vrlo raznoliko, nisu svi sa našeg fakulteta. S našeg fakulteta, razumiju, ljudi vrlo su spremni na debatu i to je potpuno druga priča. Ovo više pričamo o ljudima koji nisu sa našeg fakulteta, koji su zapravo potpuno zbunjeni. Svejedno, akademski su građani, kako moguće da ne razumiju jedan tekst? Potpuno su zbunjeni. Razumljivo je zato što je zapravo danas toliko teško razumeti u tom moru svakakvih tekstova, svakakvih priloga, razumeti šta jesu informacije, šta nisu informacije. Verujem da ljudi koji nisu iz ove branše da su potpuno zbunjeni i da negde to i jest ideja svih medija koji manipulišu, da to jeste ideja zbuniti i onda plasirati ono što odgovara. Tako da razumeju oni, ali ne znaju, nisu znali da je to tako i to je prosto, čini mi se, posljedica da i dnevni mediji i nedeljni mediji možda nemaju priliku i prosto, naravno ne svi, da se na adekvatan način bave određenim temama, jer ono što radi Centar za istraživačko novinarstvo, to jesu istraživačke priče, međutim, deo tih priča, to su apsolutno informacije do kojih je moguće doći kao nedeljni novinar i kao dnevni novinar, ukoliko se naravno posvetite temi nekoliko nedelja. Upravo sam to i želela da vas pitam, koja je vaša konkurencija? Dobro, naša konkurencija pre svega jesu online portali Krik, Birn, dakle to su istraživački takođe centri koji posluju godinama i to su, što mi volimo da kažemo, zdrava konkurencija. Dakle, mi jesmo konkurenti, ali mi na određenim nivoima i sarađujemo. To nije onako konkurencija u pravom smislu da postoji, ne znam, mržnje ili šta već. Tako da to jeste prva konkurencija. Naravno, konkurencija je svaki portal, svaka novina, svaki mediji koji vam objavi priču, desi se nekada da objave deo informacije koje ste vi imali, a čuli ste za veću priču. Tako da mislim, na taj način konkurencija je svako ko dođe do vaše informacije koju vi možda pripremate za tekst, ali način na koji mi radimo, uglavnom su ova dva portala koje onako iscrpno, dugoročno, naravno tu Insider, koji takođe u svojim serijalima se bavi temama od javnog interesa, onako iscrpniji način. Tako da to je neki prvi krug svakako konkurencije. Da li je istraživačko novinarstvo dovoljno zastupljeno? Vi ste naveli neke medije koje se bave. I da li je to, da li je tu kraj ili postoji možda još neko? Ono što ja mislim da bi bio pravi efekat istraživačkih novinara, to je da eto mi objavimo tu, kako vole da kažu, super veliku, komplikovanu priču, a onda ono kako ja vidim logičan nastavak, to je da kolegi iz drugih medija kroz TV priloge, različite tekstove, prosto uzmu te delove, razrade ih sa drugim sagovornicima, analiziraju ih. Tako da ja mislim da ta istraživačka priča ne treba u toj formi samo da postoji, da ona može da se menja i da svaki novinar ima slobodu da na osnovu tih činjenica napravi svoju, gradi priču, da u stvari ona tako treba da dođe do publike. Čini mi se da to izostaje kod nas. Ne postoji taj nastavak priče gde zapravo dnevni novinari mogu da odu na konferenciju i da aktualizuju tu priču, da od nje naprave prilog i tako dalje. Jasno. Jer mi i kad napravimo video, mi svakako nismo televizija. Dakle, to je nama jedna vrsta opremanja teksta, tako da ipak je to posao nekoga ko radi eventualno na televiziji ili ima svoj YouTube kanal koji je kao takav razređen da pravi novinarski prilog. Tako da mislim da bi to bio pravi efekat istraživačkog novinara. Niko ne očekuje da sad neki medij uzme i da prenese od reči do reči. Mislim, to se dešava, naravno, portali prenose, nije problem preneti tekst, nego više mislim da bi pravi efekat bio da se u stvari nastavi ta priča iz ugla medija onako kako novinar želi. A možda bi imali više uspeha i dobili informacije od MUP-a, s obzirom na to da vi imate tu, od njih dobijate blokadu, je li tako? Dobimo blokadu, mislim, to nije jedina institucija, sad sam navela kao možda najekstremniji primer, ali svakako je možda to način da se zapravo dođe do institucije, apsolutno, da. Dina, imamo gledalaca na vezi, da li ste zainteresovani da čujemo šta vas možda neko želi da vam postavi pitanje? Dobar dan, izvolite, ko nam se javlja? Dobar dan, puno pozdrava voditeljki i vašoj gošći. Hvala. U stvari ovo je više malta ne molba, dođe glupa, ali u stvari nije. Ja sam završila bibliotekarsku školu i u vreme kad se upisivalo, oni su uzimali redovno, naravno,
smo završili, znači moja generacija je završila, da više nema potrebe za tom školom. Znači, svi ti ljudi koji su završili, oni su radili nešto sasvim drugo. U današnje vreme, kada vi završite za novinara i vi morate da pišete, da pitate kao voditelj ono što smete, a i postavljaju vam jednostavno, daju vam pitanja, ova pitanja nemoj da me pitaš, ne znam čemu onda novinarstvo svrha. Tako da ja novinarstvo volim, volim da čitam normalne i pametne knjige, mada ima i glupih naravno, i da mi neko... Jasno. Shvatili smo šta hoćete da kažete i hvala vam. Hvala vam što ste se javili, Dina. Evo, čuli smo komentar, prosto gledateljka hoće kaže da se malo i profesija obesmislila. Jeste li? Jeste li se, da li se i vi osjećate tako da povremeno, s obzirom na to da se i na kraju novinarstva svodi na neki internet, na brze informacije, rekli ste, na velike pompezne naslove? Meni nije obesmišljeno, ja nekako ovu pointu više vidim u onom smislu da ako ne možete, ako već je obesmišljeno, odnosno ako treba da se bavite na obesmišljen način, onda promenite profesiju, da se ne bavite time. Mislim da dobijemo onako prilično široko znanje da možemo da pređemo u neki drugi sektor. Imamo mi mogućnosti da se bavimo i drugim profesijama ili zašto da ne, mislim, rad u trgovini ili bilo gde, opet kažem, nekako... Meni je poenta raditi pošteno svoj posao i raditi ga u skladu sa vašim vrednostima. Ako to ne možete, onda tražite drugi posao. Tako da ja nekako više to tako razumem. Ne mislim da je obesmišljeno, mislim da je izuzetno potrebno, da je možda nikad potrebnije. Mislim, to kako ide vreme, tako svi uvek misle da je ovo sad vreme u kome je to najpotrebnije, ali zaista ne mislim da je obesmišljeno. Možda kod nas je malo beshrabrujuće baviti se novinarstvom, ali svakako meni nije obesmišljeno. Zbog čega je obeshrabrujući? Pa obeshrabrujući je zato što nemate sagovornike. Nemate sagovornike koji će biti spremni da se suoče sa vašim pitanjima. Odnosno, kada ih dobijete, vi se onda radujete. A to bi trebalo bude svakodnevica. Dakle, u startu, kada šaljem neki mail sa pitanjima ili sa upitom za intervju, u startu znam da ga neću dobiti. Onda kad dobijem odgovor, meni je to vest. Tako da to je potpuno obrnuto. Tako da je to obeshrabrujuće. Obeshrabrujuće naravno etiketiranje. Obeshrabrujuće i položaj u kom su novinari generalno u društvu. Ali opet kažem, postoji određena vrsta satisfakcije baviti se ovim poslom. Naravno, opet ponavljam, ako se bavite na način na koji to zapravo i treba da bude novinarstvo, tako da u tom smislu verujem da se tako nadomesti sve te, da kažem, ružne i mane stvari. Kako komentarišete novinara Žige Infa Milana Jovanovića, kome je spaljena kuća, i kako ošte ceo taj slučaj vi kao mladi novinar vidite? Da, to je apsolutno, mislim, u toj nedelji je zapravo, mi smo i baš pričali na jednoj konferenciji o slobodi medija i uopšte o bezbednosti novinara. To je svakako problem, ne sad samo zato što je on novinar, mogu onda bude i u nekoj drugoj profesiji da mu se zapali kuće. Naravno da je bilo koja vrsta fizičkog nasilja nad novinarima u ovom konkretnom slučaju apsolutno za osudu. Pa mislim, čak i da taj neko piše i neistinu i laž, postoji drugi način da se te stvari reše. Nasilje nikad nije rešenje, ni za jednu profesiju, u konkretno ovom slučaju to je apsolutno za osudu. Tako da to jeste jedan od segmenata na koji mi jako obraćamo pažnju. Dakle, ta fizička bezbednost naših novinara, naravno nismo mi ni u kakvoj vrsti paranoje ili i tako dalje, živimo potpuno normalne živote, ali svakako obraćamo pažnju na tu fizičku bezbednost. Kako obraćate pažnju, što to znači? Budemo prosto obazrivi, pazimo kako zaključujemo, gde idemo, kako se krećemo, prosto to su neke stvari na koje obraćamo pažnju. Zaista. Opet kažem, to nije nešto što vama čini dan, ali jednostavno malo prosto pazite, ali ono na što mnogo više obraćamo pažnju jeste ta bezbednost na internetu, digitalna bezbednost, kako su nam zaštićeni nalozi, sve ono što koristimo, na koji način koristimo te prosto dokumente koje skeniramo, kako ih prenosimo, da li ćemo ih slati mailom ili nećemo slati mailom i tako dalje. Tako da to je nešto na što danas kao novinar također morate da mislite, da što također vas fakultet ne priprema.
jer svi mi na fakultetu kada pravimo te naloge, pravimo što jednostavnije šifre, samo da zapamtimo svuda iste šifre i tako dalje. A to su neka pravila koja kada pokušate da se bavite ovako malo zbiljnim novinarstvom, odnosno novinarstvom gde curenje informacije možda bude pogubno za tekst, je nešto jako bitno. I novinarstvom za koje je očigledno potrebna hrabrost. Da, to je sad takođe pitanje, jeste, definitivno se to definiše kao hrabrost. Meni je, s jedne strane, to laska kad vam neko kaže da ste hrabri, s druge strane, ja to vidim kao profesionalizam i ne bih zapravo volela da se to definiše kao hrabrost, jer mislim da bi to trebalo da bude normalno. Dakle, nije normalno da vi ne postavite pitanje, odnosno to iskače iz tih nekih normi profesije, a da vi postavite pitanje, borite se za pitanje, za odgovor, za informaciju, to je potpuno sastavni deo profesije i to je standard. Ali i kada dobijete odgovore, vi ste malo pre ispričali o čemu ste pisali, i kada dobijete odgovore, treba to sve sjediniti u priču i objaviti. Zar to već onda u današnje vreme nije hrabro? Popet kažem, da se definiše kao hrabro i to donekle laska, ali zapravo ja više to vidim kao profesionalizam. Ja kad dobijem tekst, nemam tu vrstu bojazni ili ne razmišljam, jer ja znam da su sve te činjenice proverene. Mi imamo sistem fact-checkinga gde kada ja napišem tekst, postoji drugi novinar koji prolazi kroz moje dokaze na osnovu kojih sam ja napisala tekst i samim tim proverava. Vrlo često se desi da to ide i na legal scanning kod nekog advokata ukoliko su teme problematične. Tako da kada ja objavim tekst, ja sam zaista sigurna da je u tom pravnom smislu koji je utuživ i naravno u moralno-metičkom smislu taj tekst dobar. I u tom smislu ja ne mislim da je to hrabro, stvarno vidim to kao vid profesionalizma, ali definitivno se to danas, kad su opet, kažem, poljuljene te vrednosti u medijima, definiše kao hrabrost, kao neka odvažnost, pojedinci to rade. Ja zapravo mislim da bi to trebalo da radi većina, da pojedinci koji se izdvajaju iz toga, u stvari, da o njima pričamo, a ne obrnuto. Koliko dnevno radite? Da li radite dosta ili radite malo? Kako izgleda vaš dan? Pa, raznoliki su dani. Ne postoje neka fiksna aktivnost. Naravno, uvek deo dana provedete u redakciji. Naravno, radi se nekad i više od 8 sati, nekad se radi manje, pa onda odete kući, pa nešto opet se setite, pa opet nastavite da radite. Tako da nije taj posao naš toliko striktno vezan za radno vreme 9 do 5, kao što većini jeste. Različiti su načini, nekad radite vikendom, nekad ne radite, prosto zavisi od tempa, nekad kad su neki događaj, onda naravno pratite te događaje, tako da različiti su dani i nemamo ništa onako fiksno. Htela sam zapravo da vas pitam da li istraživačko novinarstvo podrazumeva nešto više angažovanih radnih sati u toku nedelje? Pretpostavljam da da. Pa više bih rekla da podrazumeva da se potpuno posvetite toj temi, da potpuno pokušate da razmišljate o njoj, a definitivno van radnog vremena nekad sedite na nekoj kafi i samo shvatite nešto što ste možda gledali pre odlaska na tu kafu, shvatite neku povezanost što možda satima kad ste gledali niste shvatili. Tako da, apsolutno zahteva jednu potpunu posvećenost, jeste da kažem zahteva malo više vremena, ali apsolutno postoji jedna druga stvar, kada uđete potpuno u temu, kao recimo što je u mom slučaju, recimo u malim hidroelektranama, onda je potrebno sve manje vremena da vi nove informacije procesuirate, jer ste već u temi, već znate, tako da je jako dobro kad imate priliku da s jednom temom bavite duž, da ne skačete sa teme na temu, mada naravno i to se dešava, mislim. Pomenuli smo i tu temu. Koliko ste dugo radili temu mini hidroelektrane? Da, ta tema je, kažem, tokom protekle cele godine. Mi smo preko 6 meseci radili na prvoj priči, zatim je došla druga priča posle par meseci, što sad, opet kažem, to nekako ide povezano. Ne mogu da kažem, od tog dana smo pokušali da radimo na priči. Vi nešto vidite, pošaljete zahtev za pristup informaciji, zovete nekog, proveravate činjenice, onda to lagano tako krene, tako da ne mogu da kažem tačno kako smo radili, ali to su duge priče, to su priče koje se rade dugo. Dugo radite, dosta radite. Ukoliko bi vam neko ponudio da radite na televiziji, da li biste pristali? Da, ne znam. Ne znam kako je, mislim, zavisi kako bi bio karakter. Svakako, mislim da je danas raditi istraživačko novinarstvo na televiziji prilično teško. Jako teško. Ono što bih trenutno volila, to je da nekako ostanem u ovoj branši, odnosno da se bavim istraživačkim novinarstvom, a sad prelazak na televiziji, to su druga pitanja. A da li vam smeta kada su neke kolege ili koleginice nezasluženo nešto dobile na značaju?
Pretpostavljam da da. U kom smislu nezasluženo? Nezasluženo, eto, recimo, zašto za vas ne znamo? Niste, ste li gostovali nekada na nekoj televiziji? Da li sam ranije gostovala? Jesam. Ali da li sam u vezi sa ovom temom kao u vezi sa nagradom? Ne. Da, dakle, apsolutno, pretpostavljam da je pitanje zašto me sad niko nije zvao zbog te nagrade. Pa jeste, i između ostalog, i to je bilo moje pitanje, dobro, nije važno, mislim u smislu da ne morate vi meni dati odgovor, ali hoću da vas pitam, da li mislite da su novinari, odnosno istraživački novinari, negde možda malo i zapostavljeni, da smo ih zapostavljeni? Jesu definitivno zapostavljeni, u tom smislu ne deje se na značaju, apsolutno, mi međusobno znamo kad ko dobije neku nagradu i mi to na društvenim mrežama i delimo i lajkujemo i kako već sve to, mi dajemo jednim drugima podršku, ono što kažem, zdrava konkurencija, dakle kad god je neko i od kolega, mi kad smo nagrađeni, to se međusobno podržava. Međutim, da, zatvoren je to krug i nekako čini mi se da nema na značaju. Opet kažem, nisu toliko nagrade važne kao nagrade. Mnogo bitnije je da kroz tu nagradu stvari čujete koja je ta priča zbog koje ste nagrađeni, jer je ona u interesu javnosti. Tako da sad ta nagrada će doći i proći i tako dalje. Nije sad pojedinačna zasluga u tom smislu meni bitna kod gostovanja. Ali mislim da je zapravo to bitno zbog toga što onda čujete šta taj neko radi, kakvi su efekti i prosto čujete nešto drugačije, nešto što možda ne možete u dnevnim novinama. Evo, ja želim često da vas zovem da vidim šta mislite o aktualnim temama i želim da znam šta mislite. Da li čitate novine dnevnu štampu? Zavisi. Ne postoji to kao dnevna rutina. Ponekad čitam, nekad ne, zavisi, ali apsolutno ulazak u svaku temu podrazumeva jedan dobar press clipping, tako da sve ono što i propustite o nekoj temi apsolutno se pročita pre nego što uđete u proces uopšte rada na priči nekoj. Tako da u tom smislu mogu da kažem da dosta čitam i dnevnu štampu i online portale i sve ono što se dnevno, dakle, objavlja. Pretpostavljam da imate i svoje mišljenje o tome što su novine postale sve više, pričali smo, tabloidne i žute i što nekako čini se da sve manje ima nekih ozbiljnih tema. Zbog čega to mislite? Da li je to samo zbog prodaje, jer sada svi i na kraju krajeva i posećuju portale, ne kupuju novine? Sveći portale, verujem da opet kažem, mnogo je lakše dati lake teme narodu i na taj način ga donekle izbuniti. Informaciju ako već i morate da objavite, onda je skrajnete i taj neko... Znači, mislite da su građani izbunjeni baš zbog tih lakih tema? Pa, mislim da su građani izbunjeni zbog toga što ne mogu da shvate šta su informacije, šta su dezinformacije, šta su lažne vesti, zašto je nešto na prvoj strani, drugoj strani. To njima nije ni važno na kraju krajeva, ali mi koji malo drugačije čitamo medije, mi znamo kako se mediji prodaju, tako da, ne znam, uvek se prvo gleda desna strana, pa leva i tako dalje. Mislim, to su sve neke prosto stvari na koje se obraćate kako čini mi se pažnja, a građani toga nisu svesni. To je jedan sistem prosto plasiranja informacije. Da li mislite da će recimo prosječan građanin ove zemlje kada pročita neku vašu priču gde ćete, vi rekli ste kako, na koji način objavljujete apsolutno ceo tekst i cijelo istraživanje do koga dođete, rećemo sigurno to nije tačno, a poverovat će to tabloidnom velikom naslovu? Pa nisam sigurna, to je dobra ideja da se napravi uzorak ljudi, da se istraživanje. Nisam sigurna s obzirom da mi za naše tekstove objavljamo i dokumenta pored, na osnovu kojih je to objavljeno. Sad naravno, ako neko želi da kaže da vi lažete, on će reći, ma vi ste falsifikovali te dokumenti, to ništa nije istina. Ako neko prosto želi da vas diskredituje, ne možete vi njega da sprečite. Ali svakako će neki veliki naslov uz neku sliku biti lakše štivo za čitanje od nekog dugog teksta koji ukazuje na onako složeni sistem korupcije i problematike u sistemu. Da li pratite Centar za istraživačko novinarstvo, prvo ostavljam da pratite i dnevne teme? Pratimo. Pratimo sve. Mi na našem portalu ne objavljamo u tom smislu, nemamo dnevno vesti, ali svakako pratimo dnevne teme, jer kada nešto prosto bude u vezi sa onom temom kojim se mi bavimo, to je nama apsolutno korisno. Da li će najavljeni predstojeći, mogući predstojeći izbori biti tema? Pa, mislim... Ili ne možete sada, ako ne možete da kažete... Nije, pa ja ne mogu, naravno, tema u tom smislu jeste aktualna, s obzirom da je CINS nedavno objavio bazu postupaka koje Agencija za borbu protiv korupcije sprovodi protiv funkcionera, što je, dakle, u skladu sa
sa zakonom koje oni moraju da poštuju, tako da mi smo sad napravili vrstu update-a te baze gde imamo od 2010. do 2018. sve postupke koji su pokrenuti protiv naravno svih funkcionera u tom periodu. Dakle, ta baza je onako jako iscrpna, tako da naravno da u kontekstu predstojećih izbora uvek je zanimljivo pratiti šta će ljudi najviše pretraživati. Jer, recimo, jedna zanimljivost, najviše se u bazi pretražuje naravno predsjednik Aleksandar Vučić, što je nekako verovatno i očekivano. Tu su neki opozicioni lideri i onako uvek je zanimljivo, dakle, u toku, recimo sad, ako zaista dođe do izbora, bit će verovatno zanimljivo pratiti šta će to građani najviše pretraživati i da li će se informisati na taj način o potencijalnim... A šta možemo saznati na vašem sajtu? Na sajtu možete saznati koji su sve to postupci pokrenuti protiv funkcionera, na koji su to oni način kršili zakon, da li je to neprijavljivanje imovine, da li je to možda nepodnošenje tih izveštaja o imovini na vreme i koje su to mere koje su njima izrečene. Najviše mera, naravno, opomena i to je nekako najblaža mera, možete vidjeti koji su to postupci protiv njih pokrenuti i tako dalje. Dakle, baza je zaista iscrpna i jednostavno je pretraživa i zaista je pregledna u tom smislu, tako da eto, pozivam sve da pogledaju bazu. Pa verujem da hoće sad, da je tema više nego aktualna i samo za kraj mi recite vaše mišljenje o protestima. Da li pratite proteste? Proteste, naravno, pratim kao i svaki novinar. Apsolutno, prosto želim da budem informisana o tom protestu. Ono što mi se čini da je zanimljivo u protestu je da je javni servis nekako nezaobilazna tačka svakog protesta od 90. čini mi se do danas. Ja zaista ne znam da jedna protesta šetnja nije prošla pored RTS-a. I nekako se uvek traži taj minut, pet na RTS-u, a nekako smo svedoci da se u tom periodu ipak menjala vlast. Tako mi se čini da nekako svaka vlast želi da privoli javni servis na svoju stranu i da će uvek protesti ići u tom smeru ka medijima usmereni ka javnom servisu, tako da biće mi zanimljivo da eto prosto pratim s te medijske strane na koji način će se odvijeti protesti, da li će se i na koji način upotrebiti u... Da li je po vama dovoljna reakcija RTS-a ili ne? Pa, znate šta, RTS je, koliko sam videla, imao izveštaj i naravno da možemo sada diskutujemo o tome kakav je prostor dao, gde je dao, koje informacije plasirao. Međutim, meni je više zanimljivo ta činjenica da svaka protestna šetnja traži od RTS-a. Čini mi se da je to nekako više vapaj za debatom, a ne suštinski za tih pet minuta. Kao pet minuta, mislim da više ljudi stvari žele da vide dobru debatu, dobre intervjue koji su potkrepljeni informacijama, suočavanje, dakle, političkih lidera svih sa informacijama. Tako da mislim da je nekako, ja to više vidim kao onako vapaj da se taj urušeni vrednostni sistem u medijima nekako opet osveži. Hvala Dina mnogo na izdvojenom vremenu i na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, naša gošća je bila Dina Đorđević iz Centra za istraživačko novinarstvo. Stigli smo do samog kraja današnje emisije. Vidimo se u ponedeljak u 10. Ostanite uz kanal Televizije Naše.